Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Sreća koju tražimo izmiče nam, a sreća koju pružamo vraća nam se. Poštovani gledalci, počinje 184. izdanje emisije U ritmu grada, u emisiji o nakitu, književnosti, vinu, muzici i boljem životu. Sve zavisi od nas, rekao je Aristotel. Vreme je za novi ritam. Gledate Ritam grada. Prati znak. Nakit aksa. Realan život. Gajdaš, harmonikaš, korepetitor. Znati piti, znati živeti. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Ćirlej Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Ja sam Bisenija Tereščenko, diplomirani slikar, magister mozaika. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Yeah!
za moj rođendan. Lava je mentor i supervizor da poboljšate komunikaciju sa sobom i okruženjem, da unapredite liderske sposobnosti. Tu i pesma prati znak, ali i nakit za su. Nakit sa sretnom svrhom. Moja vaša gošća, Lava. Bravo, dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Promocija je fantastična bila u Moskvi. Sve čestitke za tvoju organizaciju, za koju si ti, pretpostavljam, sve i pitala. Pesma je odlična. Odakle je inspiracija za pisanje pesme i uopšte za snimanje spota i bavljanje muzikom? Generalno, muzika me prati od malena, od uvek sam se interesovala za to i želila da jednog dana sama nastupam, pišem i pevam. I to se upravo sada i ispunilo. Sada je promovisana prva pesma i spot u hotelu Moskva i to sam organizovala uz pomoć prijatelja i moje PR-ice Jelene Đokić i svih koji su podržali samu manifestaciju, nakit zasu i tako. Tako da sam veoma zadovoljna, Alma Quattro, Libernos. Puno ljudi je uticalo da se to tako realizuje i eto, baš sam ponosna i drago mi je da si ti bio i sama televizija. Hvala. Izvoli, sedi. Zaista mnogo poznatih imena. Evo, ovdje ćemo kasnije se poslužiti i čokoladicama, da, i za su. Svi su se rado odazvali. Da, zaista su se svi rado odazvali, zato što su to negde prijatelji koji su sa mnom već dugo godina, sarađujemo i podržavamo jedni druge, da. Malo ćemo o trenzima. Ti si, da, NLP trener, stvaraš i pevaš svoju muziku da bi živjela sa svojom muzikom i da bi sve to prenela na nas. Tako je. To je jedan od razloga zbog kojeg i pevam s jedne strane. Zato što moja osnovna ta misija je upravo to što si ti rekao, da podstičem ljude, da ih inspirišem, da zaista stvaraju život kakav žele, da žive ono u skladu sa sobom i ono što bi zaista želeli da i ostvare. I tu nam upravo pomaže NLP, Reiki, i to je ono što želim ovim i da propagiram. A sama pesma i spot nastali su upravo to inspirisani mojom... Hoćemo ovdje pokazati. Da, možemo da pokažemo. Ponosimo CD. Se i ponosno si naravno na sve. Jesno, jako sam ponosna. Kakav ponos... je to znak? Pratimo. Treba da pratimo upravo znak za sreću, to je, a to je svuda oko nas i uvek je tu. Samo je pitanje da li ga primećujemo uvek. Primjere radi, kada sam upoznala svog životnog partnera Vedra Veckog, Dejana Petrovića. Koga pozdravljamo. Koga pozdravljamo ovim putem, da. On je baš bio veren i njegova svadba je bila zakazana na moj rođendan. I zaista nije bilo moguće da se naša ljubav tada desi. Međutim, ali ja sam znala, imala sam taj osjećaj i svi znaci na putu su govorili da je tu, postoji nešto, da treba da pratim to. I godinu dana kasnije zaista on se razvoja, vratio se u Srbiju i tada počinje naša ljubavna priča. Pa sam zato se i odlučila da napišem, da to izrazim kroz pesmu i da inspirišem ljude da još uvijek postoje prave ljubavi i da veruju u to i da prate znak kada im taj osjećaj govori da je neko taj, da to onda i isprate. Trenenzi, muzika, možda, da, sledi knjiga. Si o tome razmišljala? Jesam. Za početak će ići blog na mom sajtu Lava.rs, pa polako kroz tekstove kojima sam inspirisana, jer pišem o raznim svojim klijentima, šta su oni prošli, i oni će na neki način učestvovati, pa iz toga verovatno uskoro sledi knjiga. Sad to lepo ti nama sada pričaš, treninzi, a kako zaista da budemo srećni i uspješni u životu? To svakako možemo da učinimo. Tako je, to možemo da učinimo. Jedna mala stvar koju svi možemo da uradimo jeste da svakoga dana uradimo barem nešto dobro za sebe, da izdvojimo malo vremena i da radimo neku stvar koja nas čini zadovoljnim i srećnim. To može biti komponovanje muzike, slušanje muzike, uživanje u društvu sa prijateljima, šetnja, bilo šta, nešto što na kraju dana možemo kažemo ok, nešto sam danas za sebe dobro uradio. Jer puno ljudi danas u ovako stresnom životu zaboravi na sebe, zaboravi da se posveti sebi, onda kažemo ok, nekad ću, kad budem imao više vremena i tako dalje, onda to nikada ne dođe. Dobro, ali znamo u kakvim vremenima živimo i da uopšte, tako reći, nemamo vremena. Jeste. Za sebe. Stice okolnosti je takav. Tako je, ali ja isto tako kao i ti, kao i svi mi, živim upravo tim burnim i užurbanim
životom, ali svakog jutra barem sat vremena provedem u meditaciji, radeći i reiki i uveče isto tako da bih ujutro... Ako radimo od šest, znači moramo da ustanemo u pet da bi meditirali. Jeste, ja tako ustajem i onda... I bit će nam bolje. Bit će nam sjajno, da. Ja sam jako zadovoljna. Kako je? Da meditiramo, da, i da radimo... sedimo... uđem u neki svoj svet. Da, ja onako predlažem da svako nađe nešto što njemu prije i što njega inspiriše. Ja konkretno radim divine meditaciju, ali i reiki meditaciju, i to je ono što meni prija. Ali može da bude bilo šta, ima puno raznih meditacija koje možete naći na YouTube-u. Šta nam ti preporučuješ? Pa ja definitivno Divine Energy Park i Divine Meditaciju. To je nešto što meni lično smiruje. Ustanemo, smirimo se. Ustanemo, tako narednih sat vremena. Za početak ne, isključimo, to je dobro. Mobilni televizor, nema ništa, samo mi i misli. Dakle, mi i misli, upravo to. Ali za početak se ne kreće od sata vremena, kreće se od 20 minuta, nego mi koji meditiramo već godinama, onda se to produžava i sve više volimo tu tišinu iz koje onda nastaje kreacija. Dobro, hoćemo malo da pratimo znak, da, tekst, muzika u studiju, fantastično snimljeno sve. Jeste, fantastično. Tekst sam ja pisala i komponovala, u kompoziciji mi je pomogla i profesorka pevanja Tanja Andrić, koji s tom prilikom pozdravljam, a produkciju radi... Tanju, kako je sve to bilo? Da, kada si ti bila na probama i pevala? Da, to je bilo interesantno. A Boris Nikolić je radio aranžman i produkciju. Mislim da je on ispratio taj put od početka do kraja. I to kako zvuči na početku i na kraju je stvarno onako drugačije. Dobro, odličan spot. Da, Moskva stala iza tebe. Jeste, da. Zahvaljujući Jeleni Šulević, ona je generalni menadžer Moskve, ona je to onako i inicirala kao velika moja podrška. Tako da je divan ambijent u kom se... Fantastično, gore da je fontana. Nisam ni znao da postoji fontana gore na spratu. Da, da, i to je stvarno jedan od naših najljepših hotela i tako je i divan i tradicionalan. Svi su došli. Pola Beograda je došla. Pola Beograda je došla. I hvala mi na tome. To večer je zaista bilo toliko posebno za mene, toliko emocija, iskrenih prijatelja, klijenata, porodice, to ću pamtiti definitivno čitavog života. Šta ćemo da poručimo gledaocima, sem ovoga što smo ih posavjetovali, da dođu do Beograda, da dođu na tvoje Denove? Da, radionice na Reiki, Grand Master Akademije, to je jedna, da kažem, organizacija koju predstavljam i radim. Druga je CARS, Coaching Asocijacija for Resourceful Serbia, Coaching Association for Resourceful Serbia. Tako da tu definitivno mogu da me nađu, mogu da me prijate na Lava stranici. Zašto Lava? Lava, zato što je to žensko ime ljubavi i lava da bude ljubav tako snažna kao lava. Da, i evo nosim nakit zasu koji u sebi sadrži kamenje lavu za onako snagu, za samouverenost, samopouzdanje i kreaciju svega što želi. Fantastično si bila na promociji, toliko si bila raspoložena i vedra i svu si tu pozitivnu energiju prenela tamo na nas. Da. A mogu ti reći sada i ovdje. Bane, puno ti hvala, to i do tebe. Tako da, znači mora da bude ta razmena. Da, treba da bude razmena, jer da bi se ovo što ja pričam implementirala, osoba treba da je otvorena za to, tako da. Jesam li? Jesi, skroz. Pozdravi Dejana. Hoću, hvala. Dođi mi opet, hvala što si bila moja gošća, prijatelji naši, mislije te pozdravljaju. Hvala ti puno. Evo imam nešto za tebe. Divno, to je tvoje, da, to je lava. Da, to je moje, to je lava i hvala ti puno, drago mi je. Želim ti puno uspeha. Dođi mi opet da posavjetujemo gledaoce da nam može i tekako biti bolje, ali moramo se potruditi. I da pratimo znak. Hvala lepo. Hvala, Bane. Takni me, takni. Vi gledate emisiju U ritmu pazove, a vas voli i ljubi vaša Sneki. Rođena u Budimpešti, voli umetnost, pravi aranžmane od suvog cveća, voli da pravi unikatne, ručno rađene predmete. Aleksandra Šegoparija, moja i vaša gošća. Jona Potkivano. Jona Potkivano. Kako ste? Dobro sam, hvala. A možemo i buongiorno, obzirom da volite i Italiju. Može, da. Ajme, čačemo, i u Šibeniku ste bili. Bravo, u Zadru. Da, u Zadru. Jeste. Bavite se zanimljivim, interesantnim zanatom. Možete li da živite od svog posla?
Naravno, ja pre svega moram da kažem da posao koji radim obožavam da radim i mislim da se i on vidi na mojim radovima, znači na svim tim ručno rađenim predmetima koje izrađujem i koje ćete sada videti i koje ću vam sada predstaviti. Vi ste nekako na relaciji, pola sveta ste obišli, pola Evrope, Novi Sad. Jesam. Dalmacija, Italija. Jeste, prosto me život naveo na sve te destinacije. Rođena sam u Budimpešti. Kad sam bila dete, onda sam došla u Novi Sad da živim. I tu mi je baza. Međutim, život me je naneo. Živela sam u Dalmaciji, odakle potiče ljubav prema venecijanskim maskama koje izrađujem, pošto Dalmacija i dan danas ima taj pečat italijanske kulture, tako da se to odrazilo i na moj rad. Izvolite, sedite. Hvala. A da li je tačno da ste bili i misica? Pa ste bili. Jeste, istina. To je bilo davne 88. godine. Ja sam bila predzadnja Miss Teenager Jugoslavije. I to je lepo iskustvo za vas. Vrlo lepo, da. U ono vreme sam jako uživala u tome, ali posle toga kada sam završila školu i studije, onda sam se više posvetila umetnosti, a ovo je prosto palo u drugi plan. Ja mislim da biste i sada mogli da vladate pistom. A, hvala lepo, hvala. Šta ste mi sve ovo doneli? Ovo je pre svega nakit koji vi pravite. Jeste. Prvo bih htjela u stvari... Jedna zamerka su, nema ništa za muškarce, ali ja se tako nešto planira. Biće i to. Ne ovako kitnjasto, ali nešto da i muškarci mogu da nose. Sljedeći put kad dođem u vašu emisiju, bit će i za muškarce nešto. Dobro, dogovoreno. Ovako, pre svega htjela bih da predstavim, znači, ovo je moje slike, venecijanske maske, koje su zapravo izrađene za dekoraciju prostora. One, znači, ne mogu da se skidaju, ne mogu da se nose. Da li imamo slike na prodaju? Možemo naravno, da, kupimo, da, da, naravno. Sve one rade za prodaju zapravo. Iako sam ja krenula da ih radim tako što sam žela nešto vrlo zanimljivo i izuzetno da napravim za svoj stan, odnosno da ukrasim zid svoga stana. I tako je nastala ta venecijanska maska u ramu sa tim izrađenim, odnosno uokvirena maska sa ovim materijalima. Možemo da biramo masku ili vi određujete koja će maska biti? I kako će ona izgledati? U suštini može da se... Dogovor sa kupcem? Da, može da se napravi kako kupac želi. U suštini samo lice, pošto se to izliva u kalup od gipsa, ona ostaje uvek ista, ali sve ovo drugo... Za cenu da vas pitam ili da vas ne pitam? Pa možete da pitate. Ona je košta, skupa? Jeste. Ona je skupa, 300 eura košta. Znači, to je jako puno posla, pre svega utrošeno i novca, naravno. A druga? Ova manja, samo sam još to htjela da dodam. Znači, za ovakvu jednu sliku je potrebno 2 nedelje rada. Jeste. Ima, znači, ova neka manja varijanta koja je, naravno, i jeftinija. Ona je isto vrlo dekorativna, kao što vidite, ona svetluca i jednostavno podigne prostor u kome se nalazi, tako da su mi kupovali i za lokale i za hotele, recimo za recepcije, ali su najviše zapravo ljudi uzimaju za ukrašavanje svog doma. Dobro. Nakitom se bavite? Da. Jeste. Otkud je interesovanje za nakit? Pa, pre svega ja jako volim da nosim nakit i žene koje, sve žene u stvari, vole da se ukrašavaju. I sticajem okolnosti sam došla u dodir sa ovim aluminijumskim žicama od koje je zapravo napravljen moj sav nakit. Aluminijumska i posrebrena žica je u pitanju. One nemaju tendenciju da potamne kao srebro, to bi želela da naglasim. Znači, ostaje potpuno iste boje kao što ovdje vidite. A kamen je, ovdje možete vidjeti, ovdje se nalazi poludrago kamenje
to su recimo ovaj ahat, tu možete videti ametist, ovo su gorski kristali s Madagaskara. To kamenje pozitivno utiče i na naše zdravlje, raspoloženje. Naravno, da, da. Svaki kamen ima svoj neki uticaj, uglavnom konkretno sad ja ne znam tačno ovaj, zašto one. Kamenje? Po lepoti. Znači, estetika je pre svega ovaj, me vodi. I muštarija dođe i kaže hoću naravno, taj kamen. Naravno, ima i toga. A ili inače, suprug ili muškarac za lepšu volju. Jeste, istina. Inače, ovaj, ovo drugo što možete tu da vidite, to je uglavnom napravljeno od ručno oslikanog kamena koji je uvežen iz Indije i koje vrlo dekorativno izgledaju, međutim to nije skupo kao poludragi kamen, tako da se većina žena za to odlučuje. Imamo i prstenje. Da, i prstenje isto, znači napravljeno od aluminijumske i posrebrene žice. Vrlo dekorativno izgleda. To možemo i da kompletiramo ako hoćemo. Naravno. Da, sad ovde nismo uspeli ovaj, da iskompletiramo. Inače imamo, ovaj, izrađujem i minđuše koje mogu da idu uz... Znači kompletno. Naravno, kompletno ovaj, sve. Koga interesuje može da pogleda i na mom Facebook profilu. Znači unikatni nakit Aksa. Ili na mojoj Facebook stranici Šikoparija Aleksandra, gde se isto može pogledati na, odnosno nisam se dobro izrazila, na Etsy-u, to je strana internetska ovaj, stranica gde se isto nalazi moj nakit, gde su profesionalne slike, tako da se može odabrati. Svako može naći nešto za sebe. Jeste izlagali ili nešto planirate? Jesam, sa slikama sam izlagala i u Budimpešti, i u Beču, Zagrebu, Beogradu. Znači, obišla sam i u Dalmaciji, obišla sam dosta tog, ovaj, dosta gradova i zemalja i dan danas me kontaktiraju ljudi koji su me videli pre 3, 4, 5 godina na nekim izlaganjima i kada požele da poklone nešto specifično ili nešto jedinstveno, odnosno unikatno, onda me pozovu, jer ovakva recimo jedna slika za neko venčanje ili useljenje u stan zaista bude vrlo ovaj, interesantno. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, unikatni nakit. Aksa, jel vas žene nešto pitaju? Jel imaju neka pitanja sem kolika je cena? Da, pa obično prvo pitanje je da li to ovaj, znači, metal potamni, kao što sam već rekla, ovo ne potamni, ovo ostaje potpuno iste boje kao što je ovaj, napravljeno i kako sada izgleda. Inspiracija? Kada ste i kako raspoloženi? Pa inspiracije uvek ima, zato što ovaj, ja sam uglavnom dobro raspoložena i pošto ja to jako, jako volim da radim, zaista mi nije nikad teško bilo šta napraviti, ali inspiracija dođe kada uzmem kamen u ruku i kada počnem da savijam. Kamen ne, kamen kupim takav kakav jeste, međutim kad ga uzmem bilo kog je oblika, ja tada ovaj, već imam u glavi šta bi mogla od toga da napravim, tako da inspiracija je trenutna. I slike i nakit su za sve prilike. Jeste, je, upravo za tako. Za sve lepe prilike. Za sve lepe prilike, i jeste. I nešto što večno može da traje. Jeste, što večno da može da traje i što može zaista da oplemeni bilo čiji prostor. Znači, da li je to neki poslovni prostor ili dom u kome živimo, zaista je ovaj jedan veliki... Predoći će pogledati još neke vaše slike. Jeste. Slike sa maskama. Bitno da je ovo ručno rađen. Jeste. Nakit i da neće potamniti, što kažu. Neće, sigurno. Što vas pitaju. Jeste. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Sad ćemo malo da pripadalim i poklone. Hvala lepo. Znak lepog prijateljstva i druženja.
Hvala budite lepo. Redni, budite kreativni, izuzetno ste talentovani. Ovo je sve jako lepo, a mislim da će vam se javiti naše gledateljke. Ja se nadam i hvala vam još jednom što ste me pozvali u vašem mjestu. Također. Ja sam Žarko Stepanov. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Sva naša deca, a većina mlađeg uzrasta, svakodnevno, često bez roditeljske kontrole, koriste društvene mreže. Ne vodeći računa o opasnostima, možemo li zamisliti život bez Fejsa, o ovoj i još sličnim temama, razgovaram sa profesorkom književnosti Slađanom Bajčić sa Umke. Dobro mi došli. Dobro, bolje vas našla, dobro veče. Možemo li decu angažovati i usmeriti da nisu samo pred kompjuterom i televizorom? Mislim da možemo. Koliko ćemo biti uspešni, nisam sigurna, iskreno, ali se trudimo. Hvala lepo što ste došli. Izvolite. Sedite, profesor ste književnosti, ali radite i kao bibliotekar. Da, radim u biblioteci posljednjih 5 godina. Napustila nastavu i radim u školskoj biblioteci zajedno sa decom, družimo se i uživamo. To je razlog više da možete i da se posvetite pisanju. Da ste ostali kao profesor kakvim ženomosti, možda ne biste imali dovoljno vremena za sve? Verovatno ne bih, ali ne stižem u biblioteci da se posvetim pisanju, prvenstveno zbog toga što mnogo dece zaista dolazi u biblioteku. Ne samo da čitaju, nego eto, družimo se, imamo dramsku radionicu i tako dalje, ali dolazim odmornija svojoj kući, tako da imam više vremena da pišem i više snage. Napisali ste zanimljivu knjigu koja se jako dopala deci i koja je ovako naišla na veoma pozitivne kritike i o Fejsu ćemo, ali imate još jednu knjigu. Da, ovo je knjiga Miš iz Japana, to je zbirka pesmica za decu. Eto, oni su rekli u školi: Slađo, zašto nema ništa od 1. do 4. za nas? Ja sam rekao, dobro, napisat ćemo pesmice za vas, i tako je nastala i ova knjiga za niži školski uzrast. Predstavljate realan život, prijateljstvo, i savjetujete da to bude realan život i prijateljstvo i ljubav, a ne na Fejsu. Tako je. Odnosno, uopšte, da deca budu na društvenim mrežama. Jednostavno, shvatila sam radeći sa decom u školi, vodeći taj vršnjački tim, to je jedan UNICEF-ov tim, kao program, projekat škole bez nasilja. To se mnogo dopalo deci i uopšte i meni, taj način rada gde mi usmeravamo decu protiv nasilja i obučavamo ih kako da se izbore protiv nasilja. Jedno od najvećih nasilja sadašnjice je elektronsko nasilje, i tako je jednostavno došlo do ideje da napišem ovaj roman Leto bez Fejsa, u kome ću pokušati da im pokažem da prijateljstvo može biti prijateljstvo u realnom životu, da ljubavi ne moraju biti ljubavi na Facebooku i statusi, nego da je život nešto drugo, kako smo mi živeli i zaista živeli do kraja to detinjstvo. Mnogo toga ste gledali, saslušali decu, pa se neka njihova iskustva i nalaze u vašem romanu. Kako da ne, kako da ne. Mnogo dece je došlo u biblioteku, a i 10 godina nastave je donelo mnogo iskustva, ne tako lepog uvek. Dosta je tužnih priča, životnih, realnih, svakodnevnih, teških, socijalnih, psiholoških drama, ali jednostavno sve to je pretočeno tu negde u ovo, i zahvaljujući toj deci ovaj roman je nastao. Bez njih ne bi ga bilo. Da li uopšte deca nešto čitaju u eri Googla i YouTube-a i Facebooka i interneta uopšte? Kako da motivišete decu, vi kao profesor, da nešto i nekad i pročitaju? Baš teško. Jako loše i su prognoze, i veoma mali procenat dece trenutno čita. Motivišemo im tako što im dajemo nešto što će da ih privuče. Znači, lep naslov, nešto što im je moderno, savremeno, a opet nije, a da je ipak književna reč, da je ipak na taj način nekako ih uvučemo u neki svet književnosti. Znači, bukvalno pokušamo da nađemo cake i fore kako da dođu do lektire i do nečeg zanimljivog. Ja uvek kažem, pa neka deca zavole biblioteku, da se druže sa mnom, možda će na taj način zavoliti jednog dana i svet knjiga. 6 dece idu na Zlatibor bez interneta i Facebooka, i tu se odigrava vaša priča. Jeste, to su 2 devojčice, uglavnom glavni likovi, Nina i Mila. One odlaze na Zlatibor i oni se svi dogovaraju da nema više Fejsa, nema ničega, isključujemo kompjutere, isključujemo telefone, i sada ćemo da se zaista družimo. Da čujemo da niste to snimati.
Detinjstvo dveju devojčica uglavnom proticalo je u malom mestu Umci kraj reke Save. Dogovor da odu na Zlatibor iskoristile su maksimalno. Ovo je priča o odrastanju u modernom vremenu koje je brže od brzih vozova, o vremenu koje promiče negde iza granica koje su pojmljive, vremenu odrastanja u nekim novim porodicama bez jednog ili oba roditelja, vremenu tehnika i ljubljenja preko kompjutera, vremenu nasilja i vremenu kome ljubav izmiče. To je uopšteno, ja bih sad, evo, jedan mali odlomak, kako mogu, iz romana. Mila se zabrinula. Nina je bila čudna ovih dana, pogubljena. Znala je da je zaljubljena u Johnija. Znala je svaki detalj te priče, zato nije shvatila nervozu svoje drugarice. Ona kad je zaljubljena, leti od sreće, pa i kad je nesrećno zaljubljena. Bitan je samo taj osjećaj zaljubljenosti. Nina nije tako mislila. Silne emocije su se probudile u njoj i silna potreba da je neko voli. Možda Johnny. Jesi li spremna? Jesam, Mila. A šta ako me on poljubi? Onako stvarno. A tu smo, cica, u tome je problem. A ti ne znaš da se ljubiš. Nema tu neke teorije. Samo se opustiš i uživaš. Jao, a šta ako ispadnem smešna? Možda si i pitao on da ne ispadne smešan. E, baš ste smešni. Najbolje onda, nemojte da se ljubite. Ma nemoj. A Mila, jesi li se ti nekad poljubila? Nisam. Pa kako onda znaš kako treba? Ha, pretpostavljam. Hajde, polazi i ne komplikuj sebi život. Znači, ovo je priča o prvoj ljubavi. Ovo je priča i o ženi koja odgaja sama svoju decu. Ovo je priča i o prijateljici koja je u invalidskim kolicima, koja takođe živi jedan uobičajen, normalan život i prihvaćena je u društvu u kome se nalazi. I crteži u ovoj knjizi su i nastali zahvaljujući jednoj devojčici koja je u invalidskim kolicima. Ove korice je takođe radila jedna devojčica. Lekturu i pregled ove knjige su zaista radile dve devojčice. Jedna od njih je moja ćerka, a druga je jedna moja učenica. I govorila mi, Slađa, ovde je smaraš ovo ovako, ovo onako. I ja sam zaista slušala njihove savete i tako je. Ovo je projekat dece i mene. Vi kao prosvetni radnik i kao bibliotekar mu dođete deci kao druga majka, pa vam se onda i poveravaju, da, pa ste vi to onda. Da, mislim da je tako. Mislim da je tako. Tu imam slobodu što u nastavi nisam smela da im budem prijatelj. Jer ipak ta granica ne bi trebalo toliko da bude, ne bi trebalo da budemo toliko bliski. A ovdje je to moguće. Bibliotekarstvo daje jednu širinu, vi im otvarate krila. Mislim, i pružate, otvarate im svet i dajete im krila. Hoćemo malo do Japana. Da, evo, pročitat ćemo. Uz Miša. Miša iz Japana i pročitaću tu pesmicu. Miš iz Japana. Na ulici Tarapana miš dolazi iz Japana. Okupile se tetke strine da to čudo dobro vide. Muzikanti zasvirali, miši kolo zaigrali. Trubi truba iz daleka najavljuje narod čeka. Svaki pogled k cesti ide da tog miša danas vide. Izašao na sred grada čudni miš iz Japana. Narod pljeska, on se klanja, šta će biti i ne sanja. Laserskim ga okom prati jedna mačka na terasi, pa hop cup brzo skoči, pred Japanca se podboči. Trče miši na sve strane, niko kraj njeg ne ostade, drhti mišić iz Japana, brke suče mačka stara. Al žao joj beše gosta, i bilo je vreme posta, pusti miša iz Japana, ali doći će za par dana. Odlično. Jer slušate Sudbine dece, jel možemo da očekujemo neki novi roman sa sličnom tematikom? Da, pitaju me kada će biti novi roman, šta se desilo sa Ninom, pošto je Nina na kraju otišla u Nemačku kod majke, da živi tamo, napustila je svoje prijatelje. Ja sam rekla da pišem i zaista pišem i nadam se da ću do nove godine uspjeti drugi deo. Da. Imali ste promociju, je tako, u školi? Da, imala sam, da, u dosta škola, širom Beograda, Obrenovca, Topole, Batočine, sada Šabac, Vladimirci, ako Bog da, bit će i malo dalje u Austriji, Parizu, zahvaljujući udruženju, srpskom udruženju. A recimo Stara Pazova, da, naši teritorijima u Jakovu škola, se. To bi zaista bilo lepo. Ruma, eto tako, da, da. Pozivamo direktora škola i, i vas svakako da se slobodno obratite svim školama i ponudite, možda nisu ni čuli za vas. Da, pa da. Zašto ne da vas ne pozovu i da malo pričate sa decom. Radite kao i koordinator vršačkog nasilja u školama. Nažalost, sve više je prisutno nasilje.
Da, da. Nasilja ima baš puno, rekla sam često elektronskog, ali najviše psihološkog nasilja. Deca vređaju jedno druge i to je nešto što ne možemo da sprečimo na neki kaznom, znate. To su stvari koje su veoma lične i zaista se trudimo. Vršnjački tim je tim koji deca sama rešavaju probleme na taj način što daju podršku jedni drugima. Ma mi ćemo sada biti uz tebe, mi smo ti prijatelji, mi te razumemo, štitimo žrtvu. Mi ne možemo da rešimo problem nasilja, to rešavaju psiholozi, pedagozi, direktori i tako dalje, u smislu nasilnika da kaznimo. Ali pružamo utočište toj deci koje su trenutno žrtve i jačamo njihove snage. I to je zaista, ja tu sam samo saradnik, ja posmatram i pratim da situacija ne ode negde van kontrole, ali to je toliko plemenito i zaista mnoga deca izlaze odatle zadovoljno. Šta ćemo da poručimo roditeljima kada je u pitanju internet, da malo više obrate pažnju na decu, šta, gde su, šta rade, sa kim se dopisuju? A znate, sad kad imamo ove telefone ovakve kakvi jesu, svesni smo da su oni po ceo dan na telefonu, ne moraju više biti na kompjuteru, imaju Wi-Fi na sve strane. Ono što možemo je da puno razgovaraju sa njima, što ja radim sa svojom decom, da probaju, da jednostavno uslov bude da znaju šifru svoga deteta i ukoliko je dete na Fejsu, da znaju šifru i da prate. Da prate i da posavetuju. Sada postoje telefoni i UNICEF je objavio informacije. Mislite da će nam dete dati informaciju o svojoj šifri? Ne znam, pokušajte. Ako vi ne... Vi znate šifru vaše deca? Da, da. Ona ima 16 godina i znam i dalje njenu šifru, ne znam do kad. Kako ste to uspeli? Pa imala je 12-13 godina kada je prvi put otišla na Face i rekla sam možeš li da mi daš šifru. I tako je to počelo i videla da ja to nisam ništa zloupotrebila. Mislim, stvar je i deteta, ali kažem imaju ti telefoni gde deca mogu sama da prijave ukoliko neko čini nad njima nasilje elektronsko. Tako da i roditelj tu negde bi trebalo da se informiše kako može da dete zaštiti. Ne lično, nego kako dete da uputi na zaštitu moguću. Slađana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Savet roditeljima da kontrolišu svoju decu, ako mogu da saznaju i šifru. I nadam se nekoj lepoj promociji u našem gradu ili u susjednom, zašto ne, pa da dođemo i da malo saznamo kako da provedemo leto, slobodne trenutke bez Fejsa interneta. Tako je, hvala i vama i nadam se da će roditelji moći što više deci da pruže nekih drugih mogućnosti kao što su književnost, umetnost i nešto lepo da ne budu više toliko na Facebooku. Hvala lepo. Hvala. Gledate emisiju Ritam Pazove. Ja sam Milan Kalinić i puno vas pozdravim. Zrenjaninac od 7. godine svira harmoniku i više od 10 instrumenata. Bojan Milinković, moj vaš gost. Bojane, dobro mi došao. Bolje vas našao. Koliko dugo sviraš već? Gajde? Pa boga mi sad evo ima 15, 16, 17 godina. Jer moramo da imamo jaka pluća da bismo... Pa u principu evo imamo ovu mešinu koja malo menja pluća, ali treba ipak malo biti jači, ne može to baš tako svako da... Moramo da vežbamo, mislim moramo naravno, da... Naravno, pa sve lako kad se zna, kako kažu, ali u principu... Mora da se malo vežba da bi se moglo svirati. Evo, izvoli, smesti se. Hvala. Ovdje si nam doneo još nekoliko instrumenata i usna harmonika. Da, i frule su tu, ti to sve znaš da sviraš. Pa da, uglavnom, ali ovaj, da kažem ovako, ono su doneli što je bilo tu sad usput. Imam još puno kod kuće instrumenata, pošto volim da ih skupljam tradicionalne instrumente, tako da ih imam baš dosta. Tambura, šargija i to gusle, čemane, sve to imam, ali to je sad malo teže poneti. Naravno imaju onu tarabuku i tapan i... Za neke instrumente nismo ni čuli, ali dobro, to je sve dobro, staro. Dobro, da, tako... naravno. Pa eto, prva ta neka moja oblast koja se bavim jesu zapravo instrumenti tradicionalni.
zato ih i sviram i volim. I u principu ono što smo rekli preko 10 instrumenta, uglavnom su to tradicionalni instrumenti. Mada dobro sviram i gitaru i bubanj i to... Hoćeš nešto da nam odsviraš? Sad je procedura, sve to treba da se... Dobro. Pa da, zato što je ovaj, da ja tu odmah objasnim, imamo te dve cevi, ima mešina koja je kao rezervoar vazduha i naravno ona treba da bude pod određenom kompresijom da bi mogao da bude intenzivan ton. I u stvari jeste cilj kada se sviraju gajde da se napravi taj odnos između duvanja, to jest uduvavanja vazduha u ovaj rezervoar, takozvani mešinu, i stiska. Naravno, to se vremenom se uđe u tu neku rutinu. Naravno, na početku se svi trude pa samo duvaju, ne koriste ruku ili obrnuto pa koriste pa se izduva, ali to se u stvari treba vremenom uskladiti. Tako da, eto, pošto je mešina velika, onda naravno treba promjeno duvati. Naravno, što je veća mešina, više treba vremena, ali pošto sam ja malo krupniji, onda meni više i odgovara veća mešina zato što je veći rezervoar vazduha. Ako su manje, onda više troši, onda češće treba duvati. Ništa nije teško. A ja ćemo pustiti. Jedan kratak deo jedne numere sa juga Srbije, Pajduško Oro ili Kolo, zavisi, ima ga i u Makedoniji. Ima li interesovanja za... Za gajde? Za gajde, za sviranje, pa, generacije. To u principu ide kod nas tako kad vidimo nešto na televiziji ili ovamo i kad je neko uspješan, onda on je uzor. A pošto mi slabo vidimo gajde na televiziji i nemamo baš nekih, da kažem, uzora tog tipa. Zašto? Za mlađ, pa prosto je, ne znam, izgubilo se. Pa imamo jednu, mogu reći, rupu u generacijama, ta neka generacija koja je sad, ajde, dobro, sad smo mi... nekad imaju u svojim koreografijama. Pa upravo se to i desilo. Kada su, eto, ja sam u Novom Sadu već, eto, 98. Tada sam im počeo da sviram gajde u kulturno-umjetničkom društvu. Jedini je tada bio Trkulja, Slobodan Trkulja, koji je svirao u kulturno-umjetničkom društvu. Naravno, on je posle nastavio svoju solo karijeru, ali on je jedini koga sam ja znao, eto, da je svirao gajde. I posle toga bilo je tih starih gajdaša koji danas sviraju po festivalima i to, ali ovako na sceni tog tipa, sad govorim na sceni, zato što su festivali svi na scenama, raznim, tako da oni isto nastupaju na nekim scenama, ali tog tipa kao kulturno-umjetnička društva ili koncerti neki veći, to nije bilo. I eto, mi smo tada još krenuli, onda sam nije bio ko da svira, mene to naravno interesovalo, s obzirom da sam na toj etnomuzikologiji bio i voleo sam te tradicionalne instrumente, radio i aranžmane za orkestre. Tu uvijek sam ja stavljao dosta tradicionalnih instrumenata i naravno tako sam uzeo gajde, pošto mi neko neće. Hajde, ja ću da probam i tako krenu. Gajdaša ima sad dosta mladih, ali nemamo još majstori. Postoje majstori, naravno, ja mogu spomenuti prijatelja velikog Maksima Mudrinića iz Sivca koji radi gajde, pravi, ali on pravi troglasne gajde, to vojvođanski tip gajde, koje također imam, ali kažem, eto, jedini on čovjek koji proizvodi gajde. Naravno, pravi on i ovaj tip, ali mnogo u manjoj meri nego... Ima li tih starih instrumenta? Mogu da se nađu ili teže se nailaze? Pa, ili se mogu naći kod nekih ljudi koji su svirali nekad neko u porodici, pa stari instrumenti na tavanima, to, a eto, mi se nekako borimo da napravimo
pored toga da što više mladih ljudi svira taj instrument, da napravimo i majstore za takve instrumente. Je, kažem, ima ih svega par u Srbiji, to je to i to, ili su jako stari, pa već slabo i radi, neki su pomrli. U Makedoniji ima, pošto je ovaj tip zajednički, ima ga na jugu Srbije, to se zovu takozvane makedonsko-srpske gajde, srpsko-makedonsko, nebitno, ili južnomoravske, dvoglasne. U Makedoniji još imaju ovaj majstore, oni imaju isto na fakultetu i dosta se više svira to nego kod nas. Savet svoj deci koja kreću tvojim putem da sviraju, da se raduju, da... Pa kako moj brat voli to da kaže, muzika je put do sreće u svakom smislu, tako da mi smo, volimo da delimo tu neku radost sa drugima, da uveseljavamo druge ljude, ali ovaj, zaista je to nešto lepo i mogu reći za sve one koji sviraju sve, mislim, ne samo za tradiciju, da je lepo da se poštuje tuđe, ali treba čuvati svoje. Obično ovaj, neko više voli nešto tuđe nego svoje, ali ipak bi trebali malo da razmisli o tome da ako mi ne čuvamo naše, niko neće drugo. Hoćemo da čujemo još nešto za kraj. Banatsko iz mog kraja, jedno. Tako da, obično tamburaši sviraju, ali eto malo na harmonici. Hvala što ste bili moj gost. Hvala vama. Želim ti se najbolje. Takođe. Ja sam Aleksandra Ivanović, vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ostanite uz ovu emisiju, bit će zanimljivih gostiju i tema. Znati piti znači živeti, poručuju iz vinarije Mačka u Podrum, vinarija čije se iskustvo prenosi sa kolena na koleno, i poručuju naša vina za vašu radost i uživanje. Porodična vinska tradicija u Irigu, moj i vaš gost Sava Jojić. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našao. Pre svega moramo da naučimo da pijemo vino da bismo znali da naravno vodimo vinograd i vinariju. Ili tako, Savo? Tako je, naravno. Koliko ste vi to učili? Pa, ili još uvijek učite? To je nešto što je ceo život. Učio sam dosta i imam još, verujem, dosta da učim. Savetujete mladim vinarima da i oni dosta toga uče. I čim se rode, čim se rode da počnu, kao mi Sremci, Fruškogorci. Ne znam da smo pre majčino mleko ili čašu vina, mislim kap vina, ne čašu vina. Izvolite, sedite. Hvala. Hvala lepo što ste došli. Hvala. Nalazite se u Irigu. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Naravno. I da se o svemu interesuju. Kažite mi koliko imate vrsta vina? Vinarija Mačko Podrum u svojoj proizvodnji ima 9 etiketa.
i to 4 bela, jedan roze koji se zove frajla i 4 crvena. Naveo bih da je od tih crvenih naš poznati brend, poznato vino, Portugizer. Ne bih navodio ostala vina, ali mislim ovako, evo, želim da istaknem frajlu i Portugizer. Kad smo kod Portugizera, 19. najavljujemo u Novom Sadu. Da, 19. imamo veliki događaj sa kojim se ponosimo. Dan mladog vina. Dan mladog vina, kada svim ljubiteljima i vinoljupcima predstavljamo novo vino koje je napravljeno iz grožđa, koje je obrano ove godine. I želimo da pozovemo da ljudi dođu, hajde da kažem, i to možda nekom nije beznačajno, besplatno točimo vino tog dana. Ceo svet tog dana, to je globalni događaj. Ja sam upravo ovih dana bio u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Sloveniji brujio mladom vinu. Verovatno koncentričnim talasima Srbija će i verovatno će jednog dana i kod nas ljudi biti više svesni šta znači to mlado vino. A mlado vino je u stvari prvi vesnik godine gde ćemo vidjeti kakva su vina, kako je grožđe bilo u godini kad smo ga brali i pravili mlado vino, ali tek za godinu dana. Znači mi ćemo vina, posebno neka crvena, tek videti u avgustu ili 2016. ili u nekom avgustu 2017. A ovo mlado nam vino pokazuje šta smo brali u toj godini. Koliko su naši vinari cenjeni u zemlji, u svetu? Pa da bi naši vinari bili cenjeni u svetu, prvo moramo ih mi ceniti. Tu se mi nismo, vaš prethodnik je malo pre to jako lepo rekao, treba poštovati svoje i voliti tuđe. Mi se učimo da volimo svoje. Polako, valjda ćemo naučiti. Na nadmorskoj visini od 280 do 320 ili tako, metara visine nastaju u vina sa dušom. Tako je. To je jedna lepa visina, posebno za naš region. Izuzetno povoljna, ima dobro provetravanje. Zašto je to dobro? Dobro je za nas vinogradare, zato što na toj visini nemamo izmrzavanja. I drugo, imamo dobre odnose niskih noćnih temperatura i visokih dnevnih temperatura, posebno u fazi zrenja grožđa, što je jako dobro za mirise, za arome. Sjajna je to visina za naše vinograde. A već kada smo tamo, možemo i da budemo na par dana, da uživamo u Fruškogoriji u vinu? Pa kako da ne, uvek, da. Dobro, šta nam predlažete, da probamo sve, da probamo ili da na nešto samo stavimo akcenat ili da uživamo u svim vašim vinima? Pa vidite, vinari imaju jednu izreku i kaže ovako, bela vina su za smeh, crvena za greh. Doduše, nikad nisam spoznao šta to znači greh, ali ja uvijek predlažem da počnemo da grešimo sa smehom. Znači, počnemo od belih, lakših, pa završimo sa kamerlovom kod nas. Dobro da bi bili dobri vinari, već smo rekli da moramo da pijemo i da vežbamo i da osjetimo. Da. I da osjetimo ukus vina. Naravno da bi čovjek mogao da osjeti ukus vina pored prirodnog nekog dara, nekog senzoričkog, kako bi mi vinari rekli. Senzoričkog dara, to se malo i uči. Znate, danas u svetu postoje škole, postoje kursevi, agencije koje se bave obukom ljudi da ispijaju vino. To se više ne prepušta tako slučaj, da bi novi trendovi koji postoje u ispijanju vina, da se osete mirisi, da se osete ukusi, moraju čoveka da nauče. Pa sad kad vi čujete da neko ceni rajnski riznik, tek kad se osjeti miris petrolea, ne će čovjek misliti šta miris petrolea, to je nešto što zaudara na benzinskoj pumpi. Ne, to su karakteristični mirisi, ali da bi čovjek osjetio taj miris, to neko treba da ga uputi, da mu objasni, ili miris lipe, miris bagrema, miris južnog voća, miris krzna, miris cimeta. To su sve mirisi koji se u vinu prepoznaju i svaka sorta ima opisane karakteristične mirise. Znači, Chardonnay ima poznato, ima mirise tropskog voća, ili Sauvignon imaju miris lista zelenog paradajza. Svi Sauvignoni manje više na svetu imaju taj miris. Ali da čovjek može da prepozna taj miris, neko treba malo to da mu kaže, pa čak i da mu pomogne da opiše taj miris, da to čovjek proba i onda, pošto mi sad živimo u wellness eri, gde se to toliko insistira na uživanju svih čula,
onda je jedno od uživanja kod vina i mirisi. I naravno ukusi koji su na kraju glavni kod ocenjivanja vina. Negujete vinski turizam, pa tako možemo i posjetiti. Naravno. Mačka u vinsku. Da, mi imamo vinsku Senicu, to je naš sremački ili sremski, ja volim kažem. Kad govorim o ovim situacijama, ja se uvijek trudim govorim našim narečim, pa do neka mi čistunci ne zamere. Znači, mi imamo taj sremački običaj, tu Senicu, to je onako od hladovine, hladovina od sunca da se sakrijemo. Mada je ovo malo manje nešto i kompleksnije, gde radimo degustacije našim gostima. Ako god dođe, može da proba vino, uvek besplatno proba. To moram da naglasim, jer ljudi ulaze sa strahom, misle sad to će nešto mnogo da košta. Ima nešto i košta, ali da neko proba čašu vina, gutlje dva, to može. Ništa. Da, to ne košta ništa. I Švic namet je mačak. Mačak. I to moram da objasnim. Ljudi, posebno iz nekih ovo malo južnijih krajeva, oni kažu Švic namet. Ne, mi kažemo Švic namet sa tim T. Znači, to naš jezik voli kad se glas završi sa T ili R. Znači, Špic namet naše vinare je mačak, a mačak je Špic namet ili nadimak naše porodice. Ko zna od kada? Da bismo bili zdravi, da bismo bili čili, veseli. Uvek čašu vina, uvek. Znati piti, znati živeti, nikad ne preterivati. Uživanje nije u pijanstvu. Kako znati kada stati? Ako se sa čašom, sa gutljem vina, posle par gutlja vina popije gutlja i vode, možete kao Sremac 9 dana piti i 10 nastaviti. Odali ste tajnu. Samo hvala lepo što ste bili moj gost. Prijatelj, hvala i vama. Hvala i vama i pozdravljam vaše gledalce. Neka uživaju u vinu. Hvala. Fruškogorsko. Hvala lepo. Molim lepo. Nije važno koliko radiš, već koliko ljubavi unosiš u ono što radiš i koliko duguješ drugima, rekla je majka Tereza. U Ritmu smo za 7 dana, u sredu 18. novembra, u 18 časova. Sugestije, primedbe, pohvale, pitanje putem maila, Facebooka i pratite nas i putem društvenih mreža. Nema pomoći za ljubav, sem voleti više, rekao je Tolstoj. Hvala što ste ove srede bili sa nama. Budite i sljedeće. Doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.